Da, ovako kako sam ja počeo, to je bilo 25. prvi put kad sam došao u Beograd. Bilo je to umetnička škola beogradska. A bila mi je prvi profesor slikarka Beta Vukanović, koja je ovako i danas još živa, aktuelna i tako dalje. Zadržao sam se možda ne tako dugo i otišao sam za Pariz i tako tamo sam radio i ponekad izlagao i tako. Sve ovo nije mnogo meni ovako interesantno danas, jer znate, davno je to bilo. Ali ono što me je interesovalo pri radu, da savladam jednu materiju direktno u kontaktu možda sa prirodom, da bi poslije ja lakše pravio i ono što hoću. I mislio sam da te godine tako između dva rata, u tom smislu sam radio. Poslije rata sam ja tek ovako, bar drugi su rekli, ne znam, ja, kažu da sam napravio jedan prodor i tako dalje.